Galerija gospodina Konjovića adaptirana pre par godina i od tada nekako izgleda možda drugačije ili svetlije. Šta vi kažete? A galerija je osnovana 1965. godine i nastavlja da radi evo, svih 55-56 godina. Galerija nosi ime slikara Milana Konjovića, koje je veliko srpsko, svetsko i somborsko ime. Od velikog broja dela koje on napravio ugovorom o legatu u svom rodnom gradu, ostavio je 1084 dela, toliko naš legat originala ima. I najviše i najveću ljubav prema Somboru i slikama govori iz monografije prve koju je napisala Katarina Ambrozić, a to su rečenice koje kaže ovako: slike ove, miljenice moje, sa ljubavlju darujem rodnome gradu, jer jedino one njemu i pripadaju. Legat se neprekidno uvećavao jer je on dugo živeo. Pridošle su slike njegove ćerke, koja nažalost nije imala naslednika, pa nam je poklonila još 17 porodičnih portreta koji su bile u prostorijama njenog doma. Tako da je galerija jedan dragulj u kulturi grada Sombora, nezaobilazno mesto svih turista, svih posetilaca. Zašto? Zato što smo u centru grada, zato što je ime poznato, zato što smo brendirani, zato što je Konjović svetski slikar, Parižani i Francuzi ga svojataju i kao svog, jer je najranija pariska ili plava faza nastala u Parizu, pa sve do kraja života, a dugo je živeo, 95 godina je slikao i neprekidno uvećavao fond. Poznat je kao vrlo elokventan čovek, on puno slika je poklanjao, a mi eto imamo tu čast i sreću da imamo trenutno u našoj matičnoj galeriji 15. stalnu postavku. Sada smo u gradu Leskovcu sa jednom retrospektivnom izložbom od 35 slika, što je vrlo teško bilo izabrati od 1084, ali se naš kustos, koji je autor izložbe, o čemu ćemo on više reći, trudio da budu podjednako zastupljene sve faze, ima ih 7, kako se one zovu i zašto su tako podelili Kližani likovni kritičari, to će vam on sam reći. Uglavnom, samo da zaključim, i bez obzira na koronu, eto, mi smo imali puno posetilaca, broj veličine je negde oko 3 do 4.000, ali godišnje, kad nije bila korona i kad radimo punim kapacitetom, onda je to 9 do 10.000 posetilaca godišnje. Da zaključimo, od osnivanja do danas više od pola miliona ljudi je videlo slike Milana Konjovića, što u našoj galeriji, što u gostujućim galerijama i kulturnim centrima, kao što smo i danas koliko u Leskovcu. Koliko često organizujete te gostujuće izložbe? Nekad malo češće, nekad malo ređe. Sad, pošto su slike već puno godina, one se dobro čuvaju u našem depou i na neki način one po svakom izlasku dožive neki šok, zato što je postoji temperatura i vlažnost i o tome mi vodimo računa, ali onda nije slučaj sa svim izlagačkim prostorima isti, tako da vodimo računa o tome. U prethodne dve godine nismo baš mnogo putovali, zato što je bila korona i tako, ali imamo tu sreću da partnerske galerije vrlo uvaže te naše zahteve i da mi onda dođemo do toga da smo u stanju da organizujemo zajednički na obostrano zadovoljstvo. Ova izložba koja je sada ovde bila je i u Nišu i u Vranju, imali smo puno gradova Srbije, izložbe i u Užicu, i u Čačku, i u Požarevcu. Još da. Malo pa neće biti grada gde nismo bili. A mimo granica Srbije, koliko... Pa bilo je ranije godina, međutim to je jako veliki rizik, zato što su to originali, zato što Ministarstvo kulture treba da da izlaznu dozvolu, što je tu polisa osiguranja izuzetno visoka, tu nema cene koja bi nadoknadila da se nekoj slici nešto dogodi. Zato što su izuzetno vredne. U matičnoj galeriji se dobro čuvaju, a onda je rizik zaista velik, pa eto, mi uvek kažemo neka svi dođu u Sombor, zato je on i ostavio Somboru da svi dođu u Sombor, međutim, eto, dogodi se da i mi sa slikama putujemo. I da li postoji mogućnost, eto, da čujemo možda neku anegdotu iz života velikog umetnika, s obzirom na činjenicu da njegova unuka radi u vašoj galeriji, je li tako? Se ne dobro informisana. Nije njegova unuka, nego njegovog brata unuka. Njegovog brata. Malo pre sam rekla da njegova ćerka nije imala direktnih naslednika. Nema, tako da je ovo jeste od pokojnog brata Fedora unuka, tako da nosi njegovo ime Fedora, ono kod nas radi kao vodič. Jer ima nekih pikanterija koje javnost malo zna. Pa to bi prepustila pustosu. Ja vam zahvaljujem na ovom razgovoru. Nije na čemu. Hvala. Ajde, ne?